pod broj jedan moramo da obezbedimo dovoljno energenata da nema restrikcije električne energije, da ljudi mogu na to da računaju i da imamo grejanje. Ali grijanje... Ima grijanje! Od tog, te industrije zavisi njihov životni standard, zavisi njihova radna mesta, zavisi grejanje. Ali grijanje... Ima grijanje! Pa valjda je u redu da oni imaju i tu industriju i da pokušavaju da se bore za radna mesta svojih ljudi i za grejanje. Ali grijanje... Ima grijanje! I to je jedino što praktično jeste naš cilj, a to je da sačuvamo naše ljude, porodice, da deca imaju sve što im je potrebno za zimu. Da imamo grejanje. Ima grijanje! Ono što je neverovatno je da smo mi izvozili sirovinu. Nismo je čuvali ovde, pa ni za našu industriju namještaja. Ima grijanje! Smrzli smo se ka... Pičke! Govne. Govne ima, seru, heroj, pasti da ne ugazite. Da dolazi na Mango Jerry večeras!